ne mogu drugo ništa. Bravo, klinci! Ima ne može niko ništa, ja ih teram da pevaju. Sad su došao jer došli su sad sve. Zato što smo spali veliki ceo dan. Da daje bolju izjavu. Ima ugovor overenog suda bez nikoga vlasništvu odnosno stanje i crvenu posljednosti. To nije dokaze, nikad nisu bili poslani da dokaze, nikad nisu bili poslani da Bravo, bravo, bravo. Provera mikrofona. Provera mikrofona. Porodica. Ima ugovor. O vlasništvu nad stanom. Ugovor je overenog suda. Porodica. Takođe. Ima potvrdu. O isplaćenosti. Stan je plaćen. Oni tu žive. 11 godina. Po zakonu. Imaju pravo. Na ovršaj. To znači. Da kad neko živi u nekom stanu 10 godina. Više niko ne može odatle da ga iseli. Porodica nije dobila šansu da iznese ove dokaze pred sudom. Već se tretiraju po kriminalnom zakonu o izvršenju i obezbeđenju kao treća lica. To jest kolateralna šteta. Ovaj zakon je protivustavan u 22 člana i odgovara samo monopolistima. Iz vašeg neznanja vi kršite ustavni poredak ove zemlje. Zajedno iz ovi što security i ovi. Gde? Gospođo, jeste vi videli ugovor i potvrdu o plaćenom stanu? Evo ih ovde kopije, uz dozvolu porodice. Neka. Znaš šta, nek se šeru. Slika je overen ugovor od suda. Dakle, Znao se da ovde banditi vladaju, a ne sudi, ne pravo. Sila. Isključivo sila. Neće još dugo. da, u Holandiji i Britaniji to je bio čest slučaj, ali su vatim pokret. Merimo koncentraciju plina dalje i ne možemo da otvorimo vrata. Pokvarena sprava, pa dobro. Pa ne može pokvarena se ova sprava što meri koncentraciju plina jutro baš. Mi da je probamo i ono nešto znači. Bre, maler. Maler za malerom. Maler. Znate koliko vaših kolega gore? Imali bar 10-ak 20? Ne znam, ja sam sam. To je ovo i ova ekipa što je ovo.
njihovi neradi. Neki su Mi otišli smo gore, morali, dali službeno nama su ono, valenici, mi smo naravno. službeno morali da dođemo. To je ništa, tu smo do daljnjeg, ne mrdamo. Ko nalaže policiji da dođe? A sud jedin. Ne pušte nas da prođe. Kod koga? Gde je to unutra? Gore. Ču, kakva bruka i sramota, mrč. Niko nije došao, samo naša. Zašto ga vode? Hm? Zašto ga vode? Zašto ga vode? Zamolio sam da se idem do onog stuba i do ovog ćoška. Pomerit ćeš vozilo do ćoška. Jel važi i za obezbeđenje? Pomeriš vozilo, to je to. Jel važi i za obezbeđenje? Za sve važi prisutne na ovom delu da se udalji. Da. Moramo da se udaljimo svi. Nadam se da ti ovo snimaju. Naravno. Znači, radi vaše bezbednosti oslobodite ovaj prolaz iz zgrade. Po 20 metara, jel tako? Najmanje. Morate da se pomerite. Znači, oni idu dole, što i mi dole, snima i idemo dole. Ne, mi ćemo preko puta. Ovo nije 20 metara. Neka, sad ćemo mi... To je zona bezbednosti i ovaj saobraćajni znak gore. Sam nešto čuo da ukoliko ne isele danas, da više nemaju pravo da dolaze. Pa, otprilike čekaj. I ne dokušam tu davanje se vraća. Levo i desno, to je radi vaše bezbednosti. Ako se nešto desi, da ste samo zbog toga došli. Pa, jel možete to sad da kažete? A ne mogu ni to. Ja mogu ja neformalno da kažem. Nije neformalno. Da ste tu zato što... Pa ja sam ovde kao... Nešto desi. Ja sam ovde tužan. E pa to vas Pozvani smo pitam, strane to vas pitam. suda da pružimo asistenciju u slučaju, ne daj Bože, nešto da se desi. Šta može se desiti? Prete da će da dignu vazduh i stan i sve ostalo da ništa ne. Mi smo ovde preventivno razvukli ovog prvog strela za gašenje. Sad očekujemo dalje proces kolega iz policije i ovih ljudi iz suda koji su došli da razreše. Kako je vaše ime? Milo Jovičić, komandant. Ko plati 250 dinara svake godine? Treba i ovi svi što stanuju da iziđu. Svi oni trebaju A samo... nažalost, to jeste njih 30 tu sa osiguranja, obezbeđenja, čuvaju onu jadnu advokaticu koja će da se useli. Ček, nešto dešava, policajci se zvanje i ovi šire. Ništa, ajde, javit ćete se kasnije. Pa ima nas, nema prostorije. Ajde, čao.
Skidaju balon. Evo sad sklanjaju. Svi pitaju se normalni, terate ljude da skoče od ozgo, praktično. Još samo da ih pozori. Strašno. Ovoliko policajac, koliko je ovo para potrošeno na ovo? Pazite ono, sve je privatno obezbeđenje, sad je pola otišlo, to je strašno. To je strašno. Da maltretiraju, da ovo rade ljudi. Pazi, ne njima, to su svi ljudi, stanari zgrade, svi okoli. To je potpuno maltretiranje danima. Svakome. Dovoljno neko kaže, ja imam pravo na vaš stan. I ima dobre veze. Da. Bukvalno, dok ti vi dokažete, evo. Pa nema dokazivanja, onda je sve Evo, sklanjaju sva vozila. Praktično je sve gotovo. Za sad nisu iselili ovu četvoročlanu porodicu. Ostaje i dalje građani da se izbore za pravdu. Ne pravda, ne nasilje. Ja znači ovo sam